ta, znači, došli, ta tom 1-1, Olimpik imao dosta izglednih šansa, ali postavljam da ste zadovoljni s njim. Pa sigurno smo zadovoljni, dali smo taj gol gostima koji smo priželjkivali, ali na drugu stranu, prvo poluvrijeme smo odigrali loše, uopšte nije izgledalo kako smo se dogovorili u sačuvanci, malo je bilo nervoze, Olimpik je mogao dati još jedan gol, imali smo sreće, pa onda smo u drugom poluvremenu krenuli naprijed, možda su oni malo snagom posustali, dali smo taj gol, imali smo još nekih naznaka, šteta što nismo dali još jedan gol, ali na kraju mislim da je rezultat zaslužen s obje strane. Da, je bilo neobičan igra protiv bivšeg kluba? Pa malo jeste, na početku je bila neka nervoza, ali kako je utakmica se odvijala, onda je ta nervoza prošla, dobro je bilo. Što možemo očekivati u revanšu kako utakmicu? Pa u revanšu možemo očekivati sigurno od nas ofanzivnu igru, igramo pred domaćim navijačima, očekujem da će biti 5-6 hiljada sigurno, tako da tamo ćemo sve učiniti da prođemo u drugo pretkolo. Okay. Hvala.